dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Meni se na samom početku emisije pridružio gospodin Miloš Jovanović, predsednik Demokratske stranke Srbije. U narednim minutima govorimo o predstojećim beogradskim izborima, o njihovom programu, ali i o nekim dešavanjima generalno u našoj zemlji, a i van nje. Gospodine Jovanoviću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Kako ste? Evo, nije loše u kampanji. U kampanji koja nekako čudnovata i postoji, ne postoji. To je kampanja niskog intenziteta. Nekad smo mi u pitanju dajemo sve od sebe sa kapacitetima kojima raspolažemo i resursima koji nisu, bog zna kako, veliki, ni finansijski, ni neki drugi, ali čini mi se da se sve čini zapravo da bude što manje vidljiva, što manje emisija. Mi čak smo došli do toga da RTS, dakle javni servis, oni voli da kažu Evropske Srbije, ne znam šta to znači, ali javni servis organizuje predstavljanje programa i svako, nećete verovati, ima čitavih 10 minuta da predstavi program. Znaš, sam ja prokomentarisao, neću da kažem u psovku, ali sad kad sam čuo i kad mi je rečeno iz infoslužbe stranke da ćemo biti pozvani svako od kandidata za gradonačelnika po 10 minuta da predstavi se program, mislim, nečuveno. Prosto u 10 minuta možemo mi da se ispričamo, popijemo kafu, ali da predstavite program za grad, za one koji imaju program, a mi ga imamo, nekako je u najmanju ruku skučeno. Tako da, kažem, čudnovata kampanja, ali borimo se, mislim, tu smo gde smo. Da, zaista to što kažete, 10 minuta je malo da predstavite čitav program, a ima ga. Evo, mi imamo sat vremena, mi smo malo velikodušniji od RTS-a, pa možemo lagano da krenemo, gospodine Jovanoviću. I profesionalni, očigledno, ali vi ste privatna televizija i čak i ne morate da budete velikodušni. RTS kao javni servis koji svi plaćamo bi morao ne da bude velikodušan, nego da bude profesionalan i da kampanju... Ja znam da su ovo lokalni izbori, ali nisu lokalni izbori za bilo koji grad. Ja inače sam od onih koji ne smatraju da je beogradizacija Srbije dobra. Ne mislim da cela Srbija treba da pređe u Beograd. Mislim da treba da se jačaju i Niš i Novi Sad kao južni centar i severni centar i Kraljevo i Kragujevac. To su sve istorijski gradovi, važni gradovi. Ali bez obzira na sve, ipak je ovo prestonica Srbije, ipak je na neki način država u državi. Znate, budžet grada Beograda je 800 miliona evra. To je 10% budžeta Republike koja je 8 milijardi evra. Hoću vam kažem, nije mala stvar i RTS i onako to ne zanima, možda celu Srbiju, ipak malo više od 10 minuta. Ja sam mislio da će biti pola sata. I to sam, nisam ništa počeo spremati, ali nekako sam se očekivao minimum pola sata, sat vremena bi bilo malo previše, to je bilo za predsjedničke izbore. A kako bih vam rekao, 10 minuta je stvarno... Pa to je napravljeno 10 minuta da slučajno ne stignete da iskritikujete nekog iz... Pa ne, možete, pa da, 10 minuta nije dovoljno da se sve iskritikuje, ali onda ne biste imali vremena da kažete bilo šta što vi hoćete da radite. Pa, namenski tih 10 minuta i to je to. Ili da podelimo na 5-5. Može i tako. E, pa dobro sad, ko se kako snađe, vidjet ćemo, ne sumnjam ja vas. Da pričamo o konkretnim programu. Ja se moram malo, pošto inače imam problem sa sinusima i stalno sam sa kapom. Da mi se stalno slepi ovo malo. Ne, ja mislim da je to sasvim u redu. I nisam stigao, odmah sam ušao i mislio, ali dobro, tu smo desni. Dobro, prirodni ste, Miloše, i to je negde i vaša odlika. To komentarišu ovako, evo, kako moji prijatelji, tako i mnogi koji mi nisu prijatelji, a zanima ih ko je kakav, kako bi odlučili. I šta vi kažete na to? Smem da vas pitam. Da je istina, zaista. Je to važno generalno i koliko je važno to javno predstavljanje, na koji način ćete sebe prezentovati da bi neko možda zaokružio vas za gradonačelnika? Verovatno je važno. Ja nisam od onih koji uče govore na pamet, nisam od onih koji se bave politikom, jer sad nešto pretrano volim politiku. Stanje u zemlji je loše, imam decu koja ovde odrastaju, koja su ovde rođena, za koje hoću da žive normalno, da mogu da žive od svog rada u svoj zemlji. I prosto imam svoj posao, ne živim ni ja sam od politike, za razliku od većine političara. Kažete, prirodan, bilo bi neprirodno da nisam prirodan. Dakle, ovo što pričam, u to verujem, hoću iskreno da pomognem. Da li bi mogo bolje da predstavim sebe? Znate, imate sad te marketinške trikove. Znate, Vučić je otišao negde pa se od nekud vratio iz inostranstva i onda je počeo sa onim svojim... Čuvenim sada već. I tim. Dakle, vratno ima tu nekih stvari koje se i daju poboljšati, ali ja sam od uvek mislio, i to mi ljudi kažu, ubedljiv si. Pa nisam ja ubedljiv što sam inače ubedljiv, nego zato što zaista verujem u to što govorim. I mislim da je to najvažnije šta god da radite, pogotovo kad se bavite javnim poslom, da se vidi i da ste iskreni i da hoćete nešto da promenite. Mislim da je to mnogo važnije nego ta poza, kakva god bila,
smešak ili ne znam što. Ne znam što se sve to uči, nikad nisam išao na te kurseve. Pa ne znam, nisam ni ja, ali mogu da pretpostavim ako kad vidimo neke... Da li se premosti pitanje novinara? Dobro, posle neke stvari sa iskustvom, ali ja sam ipak bio potpredsednik stranke Vojislava Koštunice skoro 4 godine i bio sam u medijima, znam, ali hoću vam kažem, prosto treba biti svoj. Svakako, ja mislim da narod to i tekako ume da ceni i prepozna. A gospodine Ivanoviću, hoćemo li o konkretnom programu Demokratske stranke Srbije za Beograd? Ako, koje su to neke najvažnije mere? Ja ću pokušam da namestim ovo malo. Ajde probamo u 10 minuta šta možete da kažete. Da vežbamo. Da provežbamo malo. Pa ima puno stvari. Ajde sad samo da se osvrnem na dve stvari koje sam poslednje 2-3 dana rekao i koje su neku vrstu reakcija i pozitivnih i negativnih. Jedna je značajna, ali je manje značajna kao deo programa, kao vizije Beograda. To je prosto nešto što je manje više ad hoc, ali čini mi se važno. Juče sam bio ispod hrama Svetog Save, na Sretenje, koji je ipak važno, državni praznik Srbije, bio do Kraljevine SHS, pa je ponovo sad uspostavljen, dakle, prvi srpski ustanak, početak moderne i stvaranje moderne srpske države. I hteo sam da povežem beogradsku temu sa nacionalnom temom na taj važan praznik. I bili smo ispod hrama Svetog Save, gde sam ja rekao da će Beograd, ako ja budem gradonačelnik, izdvajati 2 miliona evra godišnje, što je inače 0,25% budžeta gradskog, koje, rekao sam vam, 800 miliona evra okvirno. Dakle, 0,25% godišnje, a inače dajemo recimo 9 miliona za nevladine organizacije. Znači, 2 miliona da se radovi na završetku hrama Svetog Save, a prvenstveno radovi na oslikavanju mozaikom, ovo što je Gazprom Njeft platio za kupolu. Treba ceo hram da se tako završi. Dakle, Beograd pomogne završetak izgradnje hrama koje je najveći hram Srpske pravoslavne crkve, koje je jedan od najvećih pravoslavnih hramova u svetu, koji je simbol i pravoslavlja i Srbije, ali i Beograda. Hram Svetog Save je simbol i Beograda. I gradska vlast bi morala da uradi nešto i za buduće pokoljenje i za taj simbol. I to je bilo naravno jako dobrih reakcija, ali bilo je i negativnih reakcija tipa što bi sad mi da pomažemo crkvu i tako dalje. I zato je ono što u Srba ponekad ili ova današnja generacija neće da shvati, što je DSS i stari i novi uvek potencirao. To je izgradnje institucija i poštovanje i negovanje postojećih institucija. Dakle, to uopšte nije pitanje da li ste vi ili ja, da li smo mi vernici ili nismo. Možemo da budemo, ne moramo da budemo. Činjenica je istorijska da bez Srpske pravoslavne crkve ovaj narod vjerojatno ne bi opstao po Turcima 4 ili 5 vekova. Malo manje od 5 vekova, mi kažemo 5, to je neka 4 veka, ali bez Srpske pravoslavne crkve mi ne bismo opstali. To je deo naše vertikale. Vole li vi sadašnjeg patrijarha ili ne? Vole li vi sadašnje vladike ili ne? To je potpuno nevažno. Dakle, to je jedna institucija koja traje 800 godina. Ćemo proslaviti autokefalnosti Narodne godine Srpske pravoslavne crkve, zahvaljujući Svetom Savi. I to treba negovati i takve stvari treba. I sad bilo je otprilike zašto dajemo pare tu, a ne negde drugde. Pa daju se i drugde, ali možemo 0,25% budžeta za nešto što je institucija jednog naroda. Ponavljam, bili vi vernik ili ne. Druga stvar, sad ovo je malo ozbiljnije. Druga stvar se tiče prevoza gradskog, i to smo mi izašli sa tom idejom, i neverovatno, čitam juče u Nedeljniku, gde sam imam neki tekst o našem programu i o viziji grada Beograda, Bojan Klačar, čini mi se, tako zvaše čovjek iz CESID-a, mislim da jeste, koji negde, eto, ko razna čudna obećanja, metro i besplatan prevoz i tako dalje. Metro, ja ponavljam, vrlo problematično zbog cene. Ja bih volio da napravim metro i to jeste u nekom krajnjem ishodu rešenje za Beograd, za transport, odnosno za saobraćaj u Beogradu. Ali 4 do 5 milijardi evra mi danas nemamo. Prosto nemamo. Može to, zadužit ćemo grad, zadužit ćemo zemlju. Da li smo sad u situaciji da zadužujemo grad i zemlju? Ja mislim da nismo. Moji ljudi, imam i doktore nauka iz ekonomije u timu, imam ozbiljne ljude, kažu prosto nismo. Znate, to je ko porodično domaćinstvo. Ja imam platu koju imam na pravnom fakultetu, nešto mogu, nešto ne mogu. Mogu da odem na letovanje, ne mogu da odem na skijanje. Mislim, recimo, jer imam i stambene kredite, sad nije bitno, to su moje privatne stvari. Hoću vam kažem, ispružite se onoliko koliko možete, imate neke prioritete. Metro jeste važan, a pazite, stara Jugoslavija ga nije napravila, koja je bila mnogo manje zadužena. I veća država, i veće tržište, i veća privreda, i veća industrija. Sve što smo mi manje više, nažalost, izgubili. Pa ga nije napravila, da li može, može, pa vratno zaduživanje veliko. Dakle, mislim da na tom trenutku nije prioritet. I sad, da se vratim na saobraćaj. Ajde sad kratko program, pa se vraćam direktno. Znači, mi smo krenuli od toga da je Beograd zagušen i zakrčen grad. I to nije kriva ni ova vlast, ni bivša, ni ona tamo. To je prosto trend svih modernih velikih metropola, zgušnjavanje stanovništva, dakle veći broj stanovništva, saobraćajnice su te kakve su, dakle ne možemo sada širimo ulice, bulevare, pogotovo u centralnim gradskim opštinama. Veliki broj automobila, zakrčenje, brže se živi, nervoznije se živi, dobro. I imali smo ideju da Beograd dobije jedno novo lice i da prodiše. Da prodiše upravno, vratit ćemo se na to. Prosto to je
vratno elementarna stvar, ali građanima najmanje zabavna. Jer države su pravni propisi i način upravljanja. Vratit ću se na to. Da prodiše saobraćajno ekološki i da prodiše urbanistički. Ajde sad da se vratimo, dobije novo lice saobraćajno. Napali su nas za tu meru, znači za našu ideju da u perspektivi na kraju mandata bi trebalo ići ka besplatnom gradskom prevozu, da je populistička, da je socijalne prirode, ne, potpuna greška. Dakle, ljudi razmišljaju koji su nas kritikovali, a nisu svi, nekima se sviđa i neki shvataju o čemu se radi, to su sve kategorije iz 20. veka. Dakle, zašto smo došli do ideje o besplatnom saobraćaju, gradskom saobraćaju? Prvo, počeli smo od toga da mora da se smanji broj automobila, on prosto mora. To je pitanje, Tamara, javnog zdravlja. Pazite, niko se ne pita zašto skoro svako treće, četvrto dete ima astmu. To nije bilo u našoj generaciji. Ja sam duže stariji od vas dosta, izvinjavam se što vas izjednačavam. Ali u mojoj generaciji, ja ne pamtim da je bilo ko u razredu imao astmu. I to kad se desi neko ima astmu, gledali smo ga kao čudaka, mislim, na te klinci. Prosto, to je nešto što je bilo vrlo retko. Danas je to masovna pojava. Kancerogene. Čestice, fine čestice iz auspuha, rakovi pluća, da ne nabram. Dakle, to je pitanje javnog zdravlja i to je svuda pitanje javnog zdravlja. Dakle, vi morate da nađete način da se smanji broj automobila, da se promene navike. A kod nas još uvek, gospodine Ivanoviću, to nije popularna mera, jer nemamo podignutu svest po tom pitanju ili imamo? Znate, nije, nemamo. Nemamo, ali ne samo mi. Nemate, imate tu problem. Ja sam čitao ozbiljne studije, gledajte to. O tome se razmišlja 20 godina na zapadu. Doduše, ja sam čitao te studije nakon što smo mi pričali o tome i dali to kao ideju. A reći vam dodatno zašto smo došli do te ideje. Dakle, problem tu čak nije ni ekonomski. Na zapadu jeste pomalo jer je transport često na nivou poreskih obveznika, velike su subvencije, manje na nivou poslodavaca. Kod nas je, recimo, gradski saobraćaj zapravo apsolutno na teret poslodavcima. Poslodavci su u obavezi po zakonu o radu da plaćaju svima nama naknadu. Meni fakultet plaća 3000 dinara za prevoz. Da li ga ja koristim manji deo toga, jer, kažem, idem peške, idem autobusom i tako dalje, imam i bus plus mesečno, imam ono bus plus obično koje se dopunjuje, ono koje traje 2 godine. I uglavnom tu koristim, tu dopunjujem. Ako ću kažem, kod nas su poslodavci u obavezi da plate naknadu za prevoz. Svi. To je njihova obaveza pravna. Mi kada bismo samo taj novac, kad bi išao direktno u GSP, mi bismo imali 150 miliona evra, što pokriva apsolutno ono što je sada potrebno u GSP, to je 130 miliona evra, plus imate 20 miliona evra za investiranje. Naravno, ne bi bilo dobro da ceo teret padne na poslodavce, to nije nigde slučaj. Znači, nešto mora se subvencionira. Većina građana kupuje tu bus plus mesečnu ili dopunjava, ili oni koji ne kupuju idu kolima pa troše benzin i tako dalje. Dakle, to nije zaista ekonomsko pitanje. Ostaje samo problem onih građana. Dakle, ja sam donekle u tom slučaju, ja se ne štrcujem, ali manje koristim prevoz, jer mi je posao na 15-20 minuta peške, pa često idem peške, koji tih 3000 dinara koriste kao dopunu svoje plati. S druge strane, ideja, zato ja kažem da to je 3-4-5 godina, ideja je da u jednom trenutku pojačamo ekonomski i rast i privredu i samim tim primanja i prihode građana, valjda nije ambicija naše zemlje da živimo od toga i da platu zaokružujemo onom što je namenski sredstva za prevoz. Dakle, mislimo mi na te ljude koji su manjini, ali nećemo da oduzimamo nikom i to malo što se dobija zbog prevoz. Dakle, sve to je ozbiljna priča, ali da se vratimo. Reč je, dakle, o javnom zdravlju, reč je o promjeni navika i tu je možda najveći problem. Studije koje su rađene na zapadu pokazuju da bi ljudi prešli sa automobila na gradski javni prevoz, besplatnost, ako mogu tako da se izrazim, nije dovoljna. Potrebno je da taj javni prevoz bude dovoljno efikasan. I to može da se postigne. To se jedino neće postići kod ljudi koji su toliko naviknuti da koriste automobil i to smatraju kao svojom slobodom i svojim privatnim prostorom, pa se teško prebacuju na javni prevoz. Možda zašto je DSS krenuo ovim putem, što i sam predsjednik DSS-a nema kola, pa znate, meni nije problem da uđemo u javni prevoz, ne znam, ja imam doduše neke drugare koji nisu ušli po 20-30 godina u javni prevoz, što je smiješno. Jer, ponavljam, ovo više nisu 70. godine ili 80. Ovo je 2018. 19. 20. gde je zagađenost ogromna, gde su problemi javnog zdravlja ogromni, što inače košta političku zajednicu i državu. Lečenje od astme, lečenje od karcinoma, lečenje. Dakle, fine čestice su užasne. Pritom su deca najosjetljivija zbog visine. Jer to su aerosolne čestice, vas ne zamaram sad sa tim. Dakle, ozbiljna je stvar. Šta se dogodilo? Pre 3 dana imate vest AFP-a da Nemačka. Inače, ne volim da se poredim sa Zapadom ili sa bilo kim, jer imam dovoljno mozga i u stranci razmišljamo, promišljamo stvari da bismo došli do rešenja. Ali evo za one neverne tome koje danas vole Evropsku uniju, a svi su Evropska unija, Evropska unija. Pre 3 dana, nemam ovde, ostalo je ovde pored jakne, torba, vest AFP-a, dakle agencije France Press, Nemačka će verovatno u 5 gradova kao pilot projekte uvesti besplatan gradski prevoz. Između ostalog u Bonu i u Esenu. Esen je 600.000 stanovnika, to već nije mali grad. Dakle, imate u Taljinu primere toga,
Liež belgijski je razmišljao o tome, za sad je odustao, nekada je Bolonja to imala. Dakle, to su vrlo ozbiljne stvari, konkretne stvari koje se tiču svih nas. Dakle, sve samo nije populistička mera, vrlo je promišljena. Pa kome si napadao mera populistička? Pa vidio sam na 2-3 neka komentara i evo Bojana Klačara u Nedeljniku. Dakle, vrlo ozbiljna stvar i mnogo ozbiljnija nego što mnogi misle. Ja bih sam mogu da, ali neću da zamaram ni vas, ni gledalce. Znate, to u studijama zovu modalni transfer. Dakle, koliko je efikasno u smislu odvraćanja od upotrebe automobila i korišćenja javnog prevoza. Ali da vam kažem nešto, to možete drugačije da posmatrate. Dakle, pošto ja kažem, to je 2018. a ne 70. godin. Ja ne verujem da je iko zadovoljan što mora na Brankovom mostu da provede 20 minuta i pritom zagađuje životnu sredinu, ili da je iko zadovoljan što u centralnim gradskim opštinama mora po pola sata, sat vremena da juri parking mesto, pa da gleda na sat koliko to traje, pa da li je platio, da li nije, pa da li je pauk prošao ili nije i tako dalje. Danas je mnogo manje stresno koristiti gradski prevoz. Mnogo ste slobodniji kada koristite gradski prevoz pod uslovom da je efikasan i da je profesionalan, nego da koristite kola. Pa dobro, u svim svjetskim metropolama gradski prevoz je... Sad je to tako. U Njujorku se, ja nikad nisam bio tamo, ljudi koji su bili mi pričaju. Dakle, znate, to su normalne stvari. Čak jedan moj kolega sa Sorbone, kad je bio u Njujorku, je slikao sebe u metrovu sa jednim poznatim glumcima. Ja ne gledam puno filmove, pa sad neću se sjetiti imena. Ali braća Coen, često glumim u filmovima braće Coen, sad da vas ne zamaram s tim, čak i zvezde se voze metrom. To je sad samo kod nas, ali Beograd, nažalost, ili na sreću, je metropola, sve više ljudi, sve više automobila, prosto to su trendovi koje moramo da pratimo. Ja vam garantujem, besplatan gradski prevoz je budućnost svih velikih urbanih centara. Budućnost, i to je zapravo filozofija, da li smatrate gradski prevoz kao komercijalnu uslugu nama mušterijama, ili, i to sve više će biti shvatanje izraženo u sljedeće, da je gradski prevoz zapravo javni servis kao što je zdravstvo, kao što je školstvo, koje treba da unapredi život u jednom velikom gradu. I sad, na to ću ja u nekoj debati, ali neće ni biti debati na RTS-u, vrlo ćemo biti poređani, nas 16 s onim Stanojevićem. I vreme teče. Puta tako, i po minut. Tako da, hvala na ovoj prilici. Kažem, ja ću napisati tekst za njih novome, ali vrlo ozbiljno promišljamo. Sad mogu bi ja još... Koliko je vremena potrebno da dođe do realizacije, recimo, te ideje? To su problematičnije navike. Znači, mi hoćemo do kraja mandata. Imate se, neki gradovi su eksperimentisali sa vikendom, besplatan gradski prevoz vikendom. Imate niz modaliteta. Ali ono što ćemo sigurno raditi na prvo mesto, a to je već mera koja je skupa. Ovo nije, jer bi se ovo prelilo od poslodavca direktno na GSP, s tim što poslodavac ne bi morao više plaćati 3.000, nego mogu bi 1.500 dinara. Dakle, olakšali bismo i zapošljavanje. Dakle, to je jedan čarobni, ali pozitivan krug. Dobro. Znači, to do kraja mandata. Ono što bismo radili odmah, i što je problematičnije, jer ko košta, to je da ispravimo socijalnu nepravdu koja apsolutno ne može da se opravda. Ja kao zaposleni dobijam naknadu. Vi kao zaposlena, pretpostavljam, morali biste, ako TV Naša, ja sam siguran da je to slučaj, pošto je zakon, dobijate naknadu za prevoz. Penzioneri do 65 godina, oni preko 65 plaćaju 400 dinara simbolički, ali i to plaćaju godišnje, nemaju razloga da plaćaju. Studenti, niz drugih kategorija koje su povlašćene, ali to je od 1000 dinara pa nadalje mesečno, plaćaju. To je potpuno sumanuto. Ja koji radim, dakle, ako imam platu, dobijam preko plate za prevoz, a neko ko ne radi ili ko je student, ne dobija, a mora da plati. Dakle, sve te povlašćene kategorije će imati besplatan gradski prevoz od početka. I to košta određen nekoliko miliona evra, koje ćemo mi nadoknaditi kroz razne načine, jer kažem, pare samo cure kroz gradski budžet i to je vrlo teško ući do kraja utorak svemu. Imamo mi tu neki iza gradsko građevinsko zemljište, sad ne zamaram s tim da ćemo sve naći novac. Naći će se novac jer ima novac. Više ga ima nego što ga nema, a delo je da ga nema zato što se odliva u privatne džepove najčešće. Vi znate za te procene da u Srbiji od 2000. godine je oko 40 do 50 milijardi dolara prešlo iz budžetskih u privatne džepove. Sad to podelite, pošto je beogradski budžet 10% republičkog, doćete do velikih cifara. I to je na javne radove, to je na razne tendere, to je na rekonstrukcije ulica, to je na nevladine organizacije, ovo stavka od 9 miliona evra u budžetu, sad da vas ne zamaram s tim. Znači, to je jedna stvar. Ekologija, gradski saobraćaj, vrlo važno. Zato smo otvorili žutu traku. Menjamo i navike, pokušat ćemo, zaista menjamo navike, otvorit ćemo žutu traku, to sam rekao, za sva vozila sa 3 i više putnika. Znate, ako idete na posao, povedite kolegu ili kolega vas ili prosto nemamo razloga da stalno svi, svako svoja kola i po jedan vozač i samo vozač u automobilu i idemo, pravimo gužvu, zagađujemo. Kažem, nije samo pitanje gužve, pitanje je javnog zdravlja. Mnogo su ozbiljnije teme iza. Kako bi se rekla, ono, bila je nekada kampanja nama rivalske stranke, tada demokratske stranke, život ne može da čeka i samo jedan život imamo.
mi u DSS-u smo malo konzervativniji, imamo jedan život, ali treba ostaviti nešto i deci, mi smo karika u lancu, ali i na život nam je mio, kako bih vam rekao, ne bih da dobolimo draka u 48 godina ko što se dogodilo, nažalost, vrlo skoro jednom sjajnom srpskom glumcu. Evo ja bih da se nekako dotaknemo priče o kulturi, obzirom na to da ona uvek nepravedno bude zapostavljena. Jel imate možda neki plan po tom pitanju? Imamo jako dobar projekat, ali samo i to ćemo predstavit ćemo ga u ponedeljak. Ali pre toga sam još nešto. Mi hoćemo da povećamo budžet za socijalu za 50%. On je negde 35-40 miliona evra danas. Treba ga podići na 60 miliona, to je 7,5% gradskog budžeta. Što opet nije puno, ali opet ne može se sve. I to bismo prvenstveno, naravno za porodilje, ali da kažem, demografska politika je nešto što mora da se radi na državnom nivou. Usmerit ćemo ga i tu. Da li je to, treće dete već ima besplatni vrtić, da li su to knjige besplatne, da li da se olakše za treće dete, dakle porodicama s trećim detetom, da li je to za samohrane roditelje, dakle vidjet ćemo kako to da se raspodeli taj višak koji ćemo napraviti u socijalnom budžetu, odnosno budžetu za socijalna davanja. Ali jedan od prioriteta su naši stari sugrađani. I sad to je opet čudno. Vi ste mlađi od mene dosta. Imam 41 godinu, kažu da deluje mlađi, ali mislim, već sam u godinama da treba ići tu i tamo na sistematske preglede i da ne nabrajam dalje. I često ljudi koji su mladi uopšte ne razmišljaju da će jednog dana biti stari, niti razmišljaju o starijim osobama. Mi, nažalost, starimo kao nacija. To je inače ozbiljan demografski problem. I u Beogradu ima oko 300.000, po podacima Republičkog zavoda za statistiku, projekcija, pošto nije bio popis u 2011. Oko 300.000 ljudi starijih od 65 godina, a od toga su 2/3 staračka domaćinstva, kako ih statistika zove, sa jednim članom. Dakle, to su naši sugrađani kojima treba pomoći. Kako im pomoći? Da sad ne izmišljam ja 13, 18, 20 penzije, ja bih dao sve to, ali to je komplikovanije. Hajde da one postojeće strukture, gerontološki centar Beograd, da njihov rad unapredimo. Da povećamo broj gerontodomaćica, koja je jako efikasna služba priča. Ja nemam taj, meni su baki i deke, više nisu žive i prosto nemam to iskustvo, ali znam ljudi, pričao s ljudima koji imaju gerontodomaćice za svoje majke i očeve i tako dalje. Dakle, da se unapredi, ali osetno, rad gerontološkog centra Beograd. Domovi, to je republička nadležnost, ali njima treba povećati kapacitet od Bežanijske kose, pa nadalje ima 4 doma. Ali ono što u gradskoj nadležnosti su dnevni boravci, dnevni klubovi i kućna nega, pomoć u kući usluga. Znači, tu treba povećati kapacitete, zaposliti dovoljan broj ljudi i treba još nešto raditi što mi kasnimo kao država. I opet tu ne kritikujem nikoga. Ni pređašnju vlast, ni ovu sadašnju kritikujem za mnoge stvari. Odsustvo ukusa, megalomanske projekte, fantomke, kabadahijsko ponašanje. Znači, mogu da je krivim za sve. Ali ovo su stvari koje prosto mi kao država, jer smo bili zaokupljeni i danas smo geopolitikom, granicama koje nam se cepaju, teritorijama koje nam se oduzimaju, stalnim napadima jednih, drugih i trećih, prosto nismo stigli da se bavimo. Ali moramo da isto napravimo ozbiljne centre za palijativnu negu. Znači, to su one teške situacije, ali kako bih vam rekao, nismo ni vi, ni ja besmrtni. Niti ljudi koji nas gledaju nisu besmrtni. Dakle, ne daj Bože, ali dolaze prečesto ljudi u situaciju, dakle, pri završetku života, terminalne faze raznih bolesti, treba ispratiti te ljude i ne daj Bože sutra nas na dostojanstven način i na što manje bolan način. Dakle, to su centri za palijativno zbrinjavanje. To grad apsolutno mora da uloži i, kažem, starimo kao nacija, te će potrebe biti sve veći i veći. Dakle, taj socijalni deo mora se pokrije najbolje što se može. Ja bih volio da smo Švedska, da imamo industriju, ali to je sad sve povezano. Ja bih se mogao se vratiti na program DSS-a za Republiku. Vi ne možete bez jake ekonomije i reindustrializacije zemlje, znači jakih ekonomskih čvorišta, da onda imate jaku socijalu. Ali to ćemo nekom drugom prilikom, kada budu neki drugi izbori, ako budete vi na ovom mestu i ja. I vi na tom vašem. Da se vratimo na kulturu. Kultura je jako značajna tim pre što stvarno živimo u vremenu potpune, izrazimo francuskog autora, dekulturacije, ali opadanja nivoa kulture. Imate ove čuvene parove, imate čuvenu zadrugu, na Happy-u, na Pinku, imate jedno... Ja se mnogo plašim toga. U jednom trenutku nećemo biti sposobni da razumemo jedni drugi, da prosto svako ko malo izdigne nivo rasprave, da će biti... Meni govore često, daj, govori jednostavnije. Pritom ja govorim na srpskom, ne na farsi jeziku. Čini mi se da ništa ne komplikujem. Mogu da kažem modalni transfer, pa da objasnim šta je to, ali hoću da kažem, treba izdizati nivo, a ne spuštati nivo. I mislim da Beograd, kao glavni grad i prestonica ove naše zemlje, koja je lepa i koja treba da bude veća i snažnija u svakom pogledu, treba da prednjači u tome. Ja imam razumevanja i za bugarske turiste, i za ideju ove vlasti da ovo od ovog grada napravi grad noćnih izlazaka i bugarskih turista i osvetljenja koje traje cele godine.
Mada i to skupo košta i tu se da napraviti ušteda, da se kratka digresija, ono, gde ćemo naći novac, neće grad svetliti, ja volim da svetli, ali prosto nije racionalno da svetli od 15. januara do 14. januara naredne godine. Pa možemo da uporedimo novac koji je izdvojen za jelku i novac koji ste predložili da bude izdvojen za obnavljanje hrama Svetog Sava, tačnije za... A pritom je jelka, taj novac je otišao negde. Mislim, to je evidentno. Svima jasno, da. Mislim, sad može neko da me napadne za klevetu, ali, znate, jelka koja košta toliko i košta skuplje nego u Njujorku, ne treba biti pametna sabrati 2+2 i shvatiti da je neko vratno hteo da malo da za jelku, a malo da za svoj provod. Ali ajde da ne ulazimo u to. Da se vratimo na kulturu. Dakle, izuzetno značajna. Beograd treba da prednjači u redu da bude grad noćnih izlazaka. Ja nemam ništa protiv toga, ali ajde da bude grad kulture. Veličina jednog naroda se meri naravno i vojskom, i demografijom, i ekonomijom, a se danas, i uvek je to bio slučaj, meri koliko mu je snažna kultura. Koliko su mu snažni slikari, pisci, koliko ljudi dolaze da slušaju operu iz inostranstva. Ja nisam neki veliki ljubitelj opere. Više volim neke druge umetnosti, ali da ne spomenem sada. Da se vratimo sada. Šta nam je projekat? Beograd mora da dobije zgradu opere. Opere i baleta. Ne samo filharmonije, to će ići tamo u nekom bloku 13, nego baš zgradu opere. Naša ideja je da se ona izgradi na Ušću, pošto opera mora da bude... Ne možete da gradite kopiju zgrade iz 19. veka, to je smešno. Čini mi se da ova vlast opet u svom neukusu hoće da radi to tamo gde je bio staklenac, pa da sve stavi u prečniku od 300 metara i Narodno pozorište koje postoji i Narodni muzej i Nacionalnu operu, to je sumanuto. To prosto, prvo, nisu svi u centru grada, imate i Zemunci, imate i Novog Beograda, ne mora svako da dođe tu. Drugo, imate jedno predivno mesto. Ja sam prošli put pomenuo operu u Sidneju. To je onaj deo baš kod Ušća, dakle imate muzej savremene umetnosti i desno od toga, ako gledate Skala Megdana, tu treba izgraditi operu koja će pritom arhitektonski biti manje više parirati tome, jer to mora bude moderna građevina, jer je gradimo 2020. ili 2021. Dobro. Onda ćete dobiti konačno jednu lepu, skladnu cilinu sa jednom muzejom savremene umetnosti i sa operom i tu cilinu ćemo povezati, ali pešačkim mostom, ne gondolom. Gondola je sumanuto rešenje, estetski, funkcionalno, potpuno neprimjereno rešenje, kao da ste na planini, kao da ste na Kopaoniku ili, mislim, u redu je da Stamatović gradi gondolu na Zlatiboru, to je smisleno. Ali da Vesić gradi gondolu na Kalemegdanu, to je besmisleno potpuno. To zaista... Pritom kraću, a mnogo skuplju. Ali to smo nekako navikli, kod njih je sve skuplje. To je ko jelka. Da. To vam je kao jelka. Platite jednu, dobijete ni jednu, dobijete samo jednu. Ali dobro, da ulazimo u to. Znači, povezati pešačkim mostom i napraviti ono što mi nazivamo koridorom kulture. Gledajte šta ćete dobiti time. Prvo, dobit ćete spojene dve pešačke zone. Ušće je vrlo neiskorišćeno. Mi imamo Adu, ali pored toga nemamo, ko što većina velikih gradova ima, zonu gde vi dođete za vikend ili posle posla, kad je lepo vreme i odmorite malo. Legnete, prilijete, plandujete. Ja sam jednom tekstu za jednog rekao plandovanje. Preko potrebno povremeno plandovanje u velikim gradovima gde je težak život. I u Beogradu je mnogo naporniji život danas nego pre 20. godine ili 50. godine. Znači, iskoristit ćemo mnogo bolje površinu Zeleno Ušće. Imaće kulturnih sadržaja. Povezat ćemo Skalemegdanom, s druge strane, kulturno-istorijska celina. Paviljon Cvjeta Zuzorić, Galerija Prirodnjačkog muzeja, dve predivne crkve, Ružica i Sveta Petka. Dobro, spomenik, naravno, pobednik. Vojni muzej. Dakle, imate pregršt kulturno-istorijskog sadržaja, a i sama tvrđava je kulturno-istorijsko dobro prvog reda. Znači, dobit ćete jednu veliku šetačku i kulturnu celinu koja će biti dobra i za turiste, bit će dobra i za građane i prosto će povećavati i zanimanje za kulturu. Sad imam hiljadu ideja, nisu sve moje. Na toj promociji u ponedeljak će govoriti, barem ako se nešto ne desi, ali tu je prvak opere Narodnog pozorišta Miodrag Jovanović, moj prezimenjak, koji ima fantastičnu ideju da pored toga, sad to ne zanima možda sve, ali nije bitno da li je opera kao takva, da se napravi letnja scena opere, leti i za turiste i da prihoduje grad tu u Donjem gradu. Znači, imate jedan predivan prostor i za šetnju, i za planovanje, i za kulturne sadržaje gde će ljudi moći da vide i dobre izložbe i da slušaju kvalitetnu muziku. Nemam ja ništa protiv CC, da se razumemo. Slušam ja i sam vrlo tu šarolikog interesovanja, ali kažem, jedan grad zaslužuje da ima operu, to je inače stvar prestiža i volio bih da pored bugarskih turista koji dolaze slušaju Acu Lukasa, protiv isto koga nemam ništa protiv, mislim, ne slušam, recimo, ali nije bitno. Osim što mnogo košta u gradu. Da, i što je sad u kampanji, čini mi se. Da jeste. Vidim ga tu, odem ja i samo... Pa bila Marija Šerifović, onda isto da je bio s Toma sad. Vidim, kad sam bio, gde sam bio, kratka digresija, izvinjam se, bio sam i u Obrenovcu, bio sam i u Lazarevcu 23. Mislim da Vučić se ide nešto ovih dana. Danas, čini mi se. Predsednik u kampanji, da. U Mladenovcu,
malo pa vidim ili plakate Aca Lukas ili Šabaša Olić, ajde da ne ulazim u to. Dakle, nemam ništa protiv da se dolazi, se sluša i te muzika, ali ponavljam, stvar je prestiže jednog grada, jedne države da ima operu i da ima jaku kulturu. I to nam je projekat, kažem, koji će se većini Beograđana svakako svidjeti. Pa baš ste napravili dobar kontrast. Je to bila igra reči namenski? Da, pa ne, čak i nije, ali evo da se vratim, mislim, ja stvarno nemam ništa protiv svih pevača. Neću da sad foliram Šabana Šaulića, ne slušam, ali Cecu, Ržanovića, umem da čujem ime pesama koje volim, da. Ovo je čak ima jedan snimak gde smo se nešto s mojim ljudima u Grockoj, pa smo se zapevali, pa su bile njene pesme. Ali volim da čujem i Telemana i Baha i tako, znači, hoću vam kažem, nije to ništa sporno, ali hajde da ne bude samo jedno, o tome se radi, o tome vam govorim. Jedan grad, jedna nacija, jedna metropola, jedna zemlja mora da ima i tu jednu elitističku, ali visoku kulturu. Gospodine Ivanoviću, kako kampanja odmiče, tako smo nekako, da li sad ispravite me ako grešim, stiče se utisak da se mirimo sa tim da je predsjednik u kampanji za beogradski izbor. Evo, ja se nadam da će biti kažen. Ja se nadam da će biti kažen. Ostao je upravni deo, možemo se vratiti posle kako da prodiše Beograd upravno, upravljeno. Ali radi samo za predsjednika. Ajde, kratko. Pa, okrenuli ste ovo sa konstatacijom da sam prirodan. Ovo sad nije nikakva filozofija moja. Duboko verujem da je sve mehanika ili Božje proviđenje, da je sve pitanje ravnoteže. Aleksandar Vučić se ovim strahovito troši. Ne u smislu vremena energija, troši svoj legitimitet, troši funkciju na kojoj se nalazi. Pazite, on dugo traje za moj ukus, zato što ima poluge vlasti koje su ozbiljne. Ima medije, vrlo proračunato radi sve što radi. I pritom znate da ja nisam onaj gojka kritiku za sve i svašta. Ali ovo su prosto medijski manipulator par excellence. I to je jako vešto u tome. I to čini da traje. Ali znate šta će se desiti? Samo će se preko noći, ja sam u to ubeđen, samo će se preko noći bit će neka kap koja će preliti čašu. A ta kap može da bude potpuno bezazlena na prvu loptu. Može da bude ono što se desilo Čedomiru Antiću sa detetom u Air Serbiji. Može da bude izbor Ane Brnabić, koja je jedna recka koju ovaj narod, ja stvarno nemam ništa protiv gej populacije, ali stvarno ne mislim da ona stasom i glasom zaslužuje da bude na tom mestu. Dakle, mislim na Anu Brnabić i na mesto predsjednika vlade, odnosno predsjednice vlade Republike Srbije. Mislim da nije dostojna tog mesta i mislim, mene ne čini ponosnom kad vidim ko nam je premijer. Ne pritom ni toliko ni zbog seksualne orijentacije, ima da i to treba negdje imati u vidu. Znate, postoji nešto što je tradicionalna svest jednog naroda i ne treba mu baš nametati sve na svaki način. Ali čak nije ni to problem. Čini mi se i njene kompetencije su vrlo tanke i njeno iskustvo je vrlo tanko i tako dalje. I delovanje, videli smo. Nepostojeće. Neki su je nazvali fikusom, malo posprdno. Ali pazite, to je uništavanje institucija. Vi ne možete, na tom mestu je nekad bio Zoran Đinđić, ja ću reći jedno drugo ime, meni mnogo bliže, bio je Vojislav Koštunica. I sad kako bih vam rekao, uporedite jedno i drugo, to je nebo i zemlja. To je nebo, imate državnika i sad imate Anu Brnabić, koju zovu fikus. Što se meni ne sviđa, što zovu tako, ne zbog nje, nego zbog funkcije te koja je važna funkcija, koja je prema Ustavu Republike Srbije zapravo prva funkcija u državi. Sa manje legitimitete demokratskog nego predsjednik Republike, ali sa više ovlašćenja nego predsjednik Republike. Vlada je ta koja utvrđuje i vodi politiku zemlje. Dakle, to su sve, ali desit će se nešto, da će, kažem, to je već bila jedna recka za većinu ljudi, pa će, verujte mi, to tako ide, nešto što će samo u jednom trenutku da ogoli tu dominaciju Srpske napredne stranke, jer ta dominacija se ne svodi toliko, ima i ljubavi. Evo da se nalazim, ja sam bio u Brenovcu, prilazi mi žena, ko ste, vi, DSS, aha, da je Miloš, a Miloš, a Koštunica, dobro. Kaže, ja volim Vučića. Rekao, što ga bako volite? A volim ga, kaže. Sad, šta da odgovorite, da budemo u raspravu? Još pita, koji je on broj? Rekao, mi smo broj 8. A dobra, koji je on broj? Sad, glupo da lažete, mislim da kažete neki drugi broj, pa kažete. Da bi oni rekli koji ste vi broj, šta mislite? A ne znam, ja ne mogu da lažem, prosto kažem, on je broj 1, ali pa kaže, rekao, uzmite vi ovo naše, pročitajte svaki slučaj, elem. Hoću vam kažem, ime i neki ga i vole, ali suštinski ta dominacija je medijska, ta dominacija je ponekada, a neretko, i preko pritisaka, pogotovo na lokalu. Njegovi ljudi na lokalu rade svašto. Ja mogu da vam prepričam to. Ja sam to idem u medije, ali ti ljudi nisu prihvatili. Nama se desilo da su nam dva puta odbornike uzeli. Uz pretnju da će ostati bez posla, ako ne pređu u SNS. I onda me zovu ljudi. Ja im kažem, dobro ljudi, jedino što mogu da uradim, da izađemo na konferenciju za štamp ovde u Braće Jugovića u prostorijama stranke i da to kažemo na glas. E onda se, a što je logično, ljudi se uplaše, mislim, jer neću ja izgubiti posao nego oni. I onda kažem, ne znam, uradite kako smatrate da treba, prosto ne mogu da ih teram. I šta su uradili? Otišli su. Mnogi su otišli. Ne mnogi, to dvoje otišlo. Da ne kažem koji su, nije bitno ni koja su mesta u Srbiji. Ali hoću da kažem na lokalu, lakše meni u Beogradu da se borim.
i na mene ne mogu da vrše pritisak. Na lokalu je to ipak potpuno drugačije. Dakle, ta vlast ima i tu vrstu dominacije. Pritisak, strah, strahovlada. Ja znam kako su se skupljali potpise. Znate kad su bili predsjednički izbori 600 potpisa za Aleksandra Vučića? Dobro. Ja vam garantujem da tih 600 potpisa podrške, barem 450 ljudi je to radilo jer je moralo na neki način. Znam jer se to kupilo i po univerzitetima i tako dalje. I šta sad znam? Vraćam se na ovo. Znam da će ti ljudi da mu okrenu leđa prvom prilikom. I šta više, bit će najgori prema njima jer ih je naterao da urade nešto što inače ne bi uradili. Jer i naterao ih je da kad se pogledaju u ogledalu, ne budu baš najzadovoljniji odrazom koji vide. Baš zbog tih stvari. Ja mislim, ja to prosto znam. Oni koji imaju malo savesti. Ima mnogo ljudi sa mnogo savesti, ponekad malo hrabrosti fale, ali ja nikad ne sudim, prosto težak je život i prosto u redu, sve razumem. Ali šta hoću vam kažem, da se vratimo na to. I to sad što ide u kampanju, što devalvira i svoju funkciju, funkciju na kojoj se nalazi, sve su to recke. Onda će se desiti samo u nekom trenutku da se nešto desi bezazledno skoro, gde će preko noći to da se sruši. Ali ima sad jedan drugi problem, Tamara, što ima ona pesma Đuleta Van Goga, nisi ti dobro koliko loš sam ja. Mislim da tako ide stih. Spisak razloga. Spisak razloga. Nije Vučić toliko dobar koliko smo loši mi iz opozicije. Da budem sasvim otvoren. I nije ona priča Vučić je razbio opoziciju. Nije. Ne može niko da razbije opoziciju. Može opozicija samo u sebe. Hajde da se vratimo na pitanje RTS-a. Onda ne znam da imamo za ovaj upravni deo par rečenica. Ima. Pazite, mi smo došli u situaciju da kao ovce idemo na klanje. Ja ne znam šta ću raditi drugi. Ja sam poslao poruke nekim opozicionarima, vidjet ćemo. Pazite, stvarno je sramota 10 minuta predstavljanja programa. Prosto morate napraviti neku selekciju da kažete pomalo o svemu. Mislim, pomalo o tom malom broju tema o kojima ćete odlučiti da govorite. 10 minuta, mislim, prosto neću više da komentarišem koliko je to malo. Znači, došli smo u situaciju da na javnom servisu imamo po 10 minuta u okviru Beogradske hronike i da imamo tu jednu debatu koja će biti ta neka besmislena debata da ćemo stajati iz koje meni moji kažu, inače to je emisija koja već par godina je bila za izbore, ja sam kao potpredsjednik stranke jedan put rekao ja na tu emisiju nikad neću da ide, jer je besmislena. Minut ja, minut ovaj, minut njih 7, 8, 10, 15, pola 30 sekundi za neku repliku, mislim, nema nikakvog, prosto, sad ću vjerojatno morati da odem. A šta hoću da vam kažem? Ako mi kao opozicija nismo uspeli da se izborimo za mnogo ozbiljnije medijske uslove, a čak nije bilo ni volje do kraja, onda i ne zaslužujemo za sada mnogo bolje. Dakle, šta sam ukrenuo sam od toga da će se ovaj, da će Aleksandar Vučić, da će vlast SNS-a kad tad, a neće to biti možda ni za 100 godina, nego možda mnogo brže nego što mnogi misle. Sad kad se već ovo oko Kosova ogoli, to je već početak kraja, a taj kraj će biti veoma brz. Treba ga zameniti. Znači, moramo da pravimo ozbiljnu alternativnu priču, DSS i novi DSS je apsolutna alternativa i politički i po načinu vladanja i vladavine i svega drugog. Ako ću vam kažem, mora opozicija se ozbilji jer već smo sada doveli sebe u situaciju da idemo na izbore u uslovima koji su potpuno smešni i meni je žao, ja sam to pomenuo, mi smo krenuli sa nekim opozicijim strankama, imali smo 3-4 sastanka, neke smo uslove sastavili, zahteve, čak sam ja par puta javno rekao, to sam i na Kuriru rekao kod Femića, da je opcija bojkota za mene opcija, ali da je besmisleno da sam bojkotujem. Jer će mi reći Miloš Jovanović i novi DSS nisu imali hrabrosti, nisu smeli da izađu na izbore, pa sad kao bojkotujem. Ne, bojkoti ili svi ili ne bojkotujem. Nije bilo želje i volje i energije za tako nešto. I sad idemo, kažem, kao... I to je to. Nije on toliko dobar koliko smo malo i mi loši, što bi rekao Đule Van Gogh, dakle, pesmi spisak razloga. Ali menjaće se i to. I to će se polako grupisati po političkoj srodnosti, ja se nadam, jer je to ipak nekako prirodnije. Ovo će polako padati. Vidjet ćemo već i ove rezultate kakvi će biti. Ja nisam siguran, mada stvarno su finansijski njihovi resursi su ogromni. Pazite, ja sam, mi smo to malo... Toko para imaju da dele pljeskavice ljudima za... Jeste vidjeli to? Ma to sam vidio. A tako ne mogu nikada. Znate, Vojislav Koštunica, možete vam prigovorite mnogo toga, možete meni mnogo toga da prigovorite, vratno meni mnogo više, ali neke stvari ne možete. Da su se čestite bavili politikom i on, i ja pokušam i to radim, da se nismo bavili populizmom, da nismo kao Dragan Marković Palma, babi 2000, ovom, pazite, to je degradirajuće, to je ponižavajuće za te ljude i za Srbiju. Tako ne mogu da se grade ozbiljne institucije, tako ne može da se gradi ništa. To vam je tursko ponašanje. Kao da su dahije. Kao pa malo milosti, pa malo nemilosti, pa malo sutra će na kolac da sam bio. Hoću vam kažem, tako se mi nikada nismo ponašali. Ali hoću vam kažem, to će proći, sve prođe. Sve prođe, pa će proći i oni. Hajde da počnemo da se ozbiljnije bavimo politikom i građani tu imaju veliku ulogu. Da prate, da slušaju, mi moramo da sazrimo kao društvo. U demokratskom smislu moramo da sazrimo, jer
nećemo se izvući. Ovo je sad stvarno neka vrsta istočnjačkog vladanja, poludespotskog vladanja. To nije dopustivo i kažem, neće dati rezultate za državu. Nije meni tu, niti ja volim Vučića, niti ga ne volim. Mene baš briga za Vučića, sam to više puta ponovio, nemam nikakvu fiksaciju, nisam opsednut Aleksandrom Vučićem ni malo. Mogu da mu priznam da je inteligentan, da je vešti mnogo toga, ali ja se apsolutno ne slažem sa njegovom politikom, mislim da je u krajnjem ishodu katastrofalna, nacionalnom politikom, koja zapravo sve samo nije nacionalna, i mislim da ovo vreme koje je kupio da bi bio na vlasti nije iskoristio da uradi išta temeljno za državu. Išta temeljno, nijedan temelj nije sagradio, naprotiv. Počeo je ozbiljno da ih razgrađuje. Počeo je ozbiljno da ih razgrađuje. Imam tu kritiku, to je najveća kritika. I pritom mislim, i ono što sam rekao više puta ovdje kod vas na televiziji, da će prevesti svoje birače žedne preko vode. Da će priznati Kosovo, da će Kosovo ući u Ujedinjene nacije, da ovo što je Zigmar Gabrijel rekao pre neki dan, ministar u tehničkoj vladi, doduše, ali ministar Nemačke, da Srbija, mada to se ne pita on i to je račun bez krčmara, ali citiram njega, da Kosovo više nikad neće biti deo Srbije i da će biti sporazum po modelu dve Nemačke, ono što nama Išinger rekao pre 10 godina na pregovaračkom procesu. Dakle, to je ono što ja sam ubeđen će Vučić uraditi. A znam, zasigurno, jer pričam i sa tim ljudima, za toga niko nije birao. Njegovi birači mu nisu dali poverenje da bi priznao secesiju Kosova. I to što pre shvate njegovi birači, pre će biti bolje i ne glasaju za DSS. Za mene, u krajnjem slučaju. Nešto sam ja lepi i pametan, nego što barem u tom segmentu smo čisti kao suze. Članstvo Evropskoj uniji ne, saradnja da, Kosovo zamrznuti konflikt, pomaži ljude dole, a za to vreme radi na promjeni i na poboljšanju institucija u Srbiji, počeo od promjene izbornog sistema. I to me dovodi Tamara do upravnog dela za Beograd, ako mogu sama voda. Da, to vam je, evo, imate još 10 minuta. E sad verbujemo ovih 10 minuta, gospodine Ivanović. Ajmo, 10 minuta. Da se vratimo na Beograd, rekli smo da prodiše saobraćaj ekološki. Imamo tu i nadzemne garaže, znam da sad ne zamaram s tim, da prodiše urbanistički. To nismo do kraja, ali nema veze. To prosto hoću da se malo uvede reda estetskog, da se zabrine nadogradnja, da ne može svako da gradi kako mu se ćefne. Drugim rečima, da privatni investitori ne diktiraju izgled grada i da ne oblikuju grad. Rajićeva je više nego upitna. Mnoge kuće koje se grade više nego upitne, pritom i urbanistički upitne i estetski upitne. I, dosta im to po strani, da se vratim na ono što isto je jedna vrlo važna tema, manje možda, kažem, zavodljiva za gledalce, ali važna jer, izvinjam se, ozbiljno pokušamo da se bavimo ovim poslom i dajemo sve od sebe. Nešto smo malo i školovani, nešto smo malo i doktori nauka, pa malo i znamo o čemu pričamo. Dakle, pitanje je da prodiše upravno. I mene vrlo, zaista me čudi što niko do sada nije razmišljao o tome da Beograd koji se demografski i urbanistički razvija posljednjih 20-30 godina ubrzano, nažalost ne toliko kao plod demografije pozitivnog prirodnog priraštaja, nego kao plod ratova, izbjeglica, ekonomskih migracija ka centru države, upravnom, medijskom, privrednom. Ali nema veze, mislim, ima veze, ali razvija se. Krenemo od te konstatacije da nikom nije palo na pamet da promeni broj opština. Beograd ima iste opštine posljednjih par decenija. Dakle, potpuno je nesuvislo da Žarkovo, da Mirjevo, da Dunavski Venac ne budu nove gradske opštine. Palilula podeljena Dunavom, koji nije mala reka, radi upravljanja, radi približavanja administracije građanima, kojima administracija služi, administracija službenici su, služe građanima. Znači, moraju da se stvori nekoliko novih opština. Mirjevo, Dunavski Venac, Bežanijska Kosa, Batajnica, Avala, vrlo verovatno Kaluđerica i Žarkova. To je pitanje demografije i raspodela. Da internet u stvari ne treba gledati puno. Neko rekao koliko će to da košta. Pa ništa, to je preraspodela sredstava i ljudi. Vi već imate na Novom Beogradu određen broj zaposlenih u opštini koji opskrbljuju, ne znam, 200.000 svojih građana. Kada podelite na Bežanijsku Kosu, odnosno na, nije bitno kako će se podeliti, samo ćete deo tih ljudi koji već rade prebaciti u novu opštinu. Kako će to boljitak da donese konkretno? Vrlo, znači ljudi iz Mirjeva kojima treba 7 km da dođu do Zvezdare neće, imaće opštinu mnogo bliže. Svoje komunalne probleme će rješavati mnogo efikasnije. Znači, bit će, znate, kad približite vlast tamo gde su problemi, naravno da je po definiciji efikasnije rješavanje. Ko što, i sad odmah da vežem s ovim, ko što bi bilo efikasnije da Obrenovac, Lazarevac, Barajevo, Mladenovac, Sopot, Grocka budu zasebne jedinice lokalne samouprave. Pazite, pa nama je bliže Pančevo nego Lazarevac ili Mladenovac. Pančevo je zasebna jedinica lokalne samouprave grad, je li tako? To moraju da budu, dakle, zasebne, nezavisne opštine i ovi. Moguće lakše, pa ja nisam, Tamara,
Preki dan u Mladenovcu imaju neku pijacu, Bangkok je zovu. Ali to je ideja da pokažu koliko je ona neuređena. Pritom je Bangkok mnogo uređeniji, naravno, nego... Ko u Beogradu zna za to? A inače, za pijace su nadležni javno-komunalno preduzeće. Tako je. Zato što je Mladenovac daleko. Ako Mladenovac bude zasebna opština, ko što bi morala da bude zasebna jedinica lokalne samouprave, oni će mnogo lakše rješavati svoje probleme nego da ih rješava Siniša Mali iz Dvora u Beogradu. Što je elementarna stvar? To je pitanje kako upravljate jednom zemljom. Dobro. Znači, mora da se napravi nova mapa gradskih opština, dakle nove gradske opštine, a neke one bivše prigradske, pomenuo sam ih malo pre, dakle obodne, ja mislim, a to i želja tih građana, a i to je logika nalaže, da budu zasebne jedinice lokalne samouprave, drugim rečima da postanu nezavisne opštine. Dobro, prva stvar. Druga stvar, to mi je bio šlagvort i spona, mora da se menja izborni sistem. Naravno, to nije nadležnost grada, ali ako ja dobijem izbore na toj platformi, mogu da sprovedem i referendum, ali imaću legitimitet da republička vlast mora da poštuje volju građana Beograda, da se izbori za grad Beograd, a to treba uraditi sutra na republici, promeni izborni sistem. Drugim rečima, znate, ima ljudi u opoziciji koji stalno pričaju, oni kažu partokratija. Kaže se partitokratija. Više ludim od toga, ja sam pravnik i doktor političkih nauka, pa me onda to volim da se tačno izražavam. Najbolje je da kažemo partijašenje, da skratimo. I sve ono što podrazumuje partijašenje. Partije shvataju državu i budžet kao svoj plen, dele kao feudalci plen, javne resurse, javna preduzeća, pozicije i tako dalje. Ako hoćete tome da stanete na kraj, mnogo značajnije nego ono što ja isto hoću, da se pojačaju kazne za krivična dela sa koruptivnim elementom, je da se promeni izborni sistem, da konačno ne glasate za liste, što čini da su partije homogene i jako onako kompaktne, da imate šefa koji određuje sve i tako dalje, ne, nego da glasate po imenu i prezimenu. Glasate za Miloša Jovanovića, glasate za Peru Perića, za Žiku, nije bitno. Po imenu i prezimenu. Tada se monolitnost, dakle taj blok partijski, bude razuđeniji. Potpuno je druga onda način funkcionisanja stranaka. Potpuno su druge navike, sociologija je potpuno drugačija. To su sve zemlje koje su imali taj problem uradile. Dakle, mi hoćemo da u gradu, u Beogradu, Beograđani znaju koga biraju. I kad je u pitanju gradonačelnik i kad su u pitanju odbornici. Da li su to liste preferencijalne, pa zaokružujete ime, ili većinski sistem, to mi možemo da raspravimo. Modaliteta ima više, ali moramo, i to je najbolji lek za razbijanje partitokratije, dakle promjena izbornog sistema. Hoćemo da uvedemo još nešto, i to je meni jako važno. Vi znate, sam ja deo života prvo u inostranstvu. Iako ne znate, nebitno. Jesam, sticam životnih okolnosti, imao sam tu privilegiju. U Francuskoj, u Parizu, gde ne može da se desi, ali ne može to ni u jednom ozbiljnom gradu. Da vi rekonstruišete ulicu, da popločate ulicu, a da to pukne nakon 15 dana, mesec dana, godinu dana. Ja sam prošli put pričao o Slavi. Ja ću napraviti taj prilog na onoj esplanadici, gde je kriminal kako je urađen. Dakle, uvešćemo kako bi se borili protiv toga. Dakle, to je borba i za kvalitet javnih radova, izvedenih radova, naročito niskogradnje, ali istovremeno i borba protiv korupcije, jer tu zapravo ima korupcije mnogo, uvesti decenijske garancije. Izvođači radova moraju. Pritom nisam mnogo pametan. Ja sam to preuzeo iz kod civila francuskog. Tamo je tu obligacionom pravu za sve radove. Izvođač radova mora da garantuje decenije. Znači, gradi vam kuću, 10 godina mora da sve stoji. Da li je to krov, da li su to temelji, da li su to zidovi, da li su to noseće grede, nije bitno. Znači, mora da bude ne tako. Što je logično, jer kad gradite, stavljate asfalt, kad popločete ulicu, valjda to ne radite da bi svake godine to radili. To nije... Zavisi ko radi i koje su namere. Tako je, ovde su namere da se ispumpava novac. Znači, mora da se radi kvalitetno. Mogu da se vratim na Hram Svetog Save. Znate, kad nešto radite, radite pošteno. Radite da ostane i budućim pokoljenjima. Radite, znači, nemojte šusterski, izvinjam se, mislim, to je izraz, ili da fušerišete, ko što ova vlast prečesto radi, fušeriše. Znači, to mi, znači, uvećemo decenijske garancije, mora da se garantuje za kvalitet, i to je borba protiv korupcije, izvedenih radova 10 godina. Ko će biti prirode? Da li su to bankarske garancije? Da li mogu negdje hipotekarne? Da li su to lično svojinom? To sad zavisi od modaliteta i to opet mora se menjaju neke obligacijne odnose i pravo i tako dalje. Ali to mora da se uvede. I to može grad da traži. Pazite, grad i danas traži neke garancije, 2 godine i tako. To mora da bude decenija. Znači, to mora da bude praks. Ako možemo kroz zakon to da programo, pa da bude minimalno zakonski rok, odlično. Ali za sada grad to može. Dakle, niz drugih stvari, naravno, decentralizacija. Mora da se vrati opštinama deo nadležnosti koje je grad preuzeo 2008. 2012. i da ne nabrajam. Inspekcija da raspolažu barem delimično svojom imovinom. Znate da opštine više nemaju, sve je postala javna gradska imovina. Da možda mogu da daju dozvole i za izgradnju objekata preko 800 kvadrata.
Znači, ima tu nekoliko stvari koje su vrlo važne iz opštine, jer kako bih vam rekao, ako imate opštine, imate neke velike opštine poput Novog Beograda, morate im dati veće nadležnosti nego što one sada imaju. Da, gospodine Ivanović, ostalo još dva minuta, toliko vremena, dovoljno da eto, date neku poruku građanima koji ne žele da izađu na izbor. Ja to često nekako potenciram ovim emisijama. Neću reklamirati sebe da izađu da glasaju u broju 8 Miloš Ivanović. Je li ono Miloš po gradu što imaju oni bilbordi, jeste to vi ili... Ili Knjaz Miloš. Ili ja sam pomislila da je Knjaz Miloš, najiskrenije vam kažem. Pa dobro, ljudi se mnogi pitaju, ali nije Knjaz Miloš. Ali kad sam vidjela Čirilicu, ja povezala sam da to ipak da... Ipak nije Knjaz Miloš, nego... Mislim, nije voda Knjaz Miloš. Da li DSS dobio Knjaza, nećemo o tome, ali to će se promeniti za par dana. Sve pare koje smo skupili... Šta će da piše, nećete kažete? Pa ništa pretjerano, mislim, pisat će, preću se ja vidjeti nego što će nešto mnogo pisati. Dobro. Da se vratimo na ovo, da ne reklamiramo sad sebe, to bi trebalo da radimo, ali nema veze. Izlazite na izbore. To je, ja sam u jednom tekstu napisao, imam jedno pismo građanima koje će neko vidjeti, neko neće nastaći otići na što više adresa. To je naša minimalna dužnost demokratska i građanska i minimalna odgovornost. Nismo svi isti, a i da jesmo, glasajte za najmanje zlo. Slušajte ko šta govori, gledajte ko je šta u životu uradio, koje škole završio, da li živi od politike, da ne ulazim sad u to, glasajte. Najlakše, pazite, najlakše je tamo reći, svi su isti, slegnete ramenima ili dignete ruke, i šta onda? Mi je isto bilo fascinantno kad se glasao za Belog Preletačevića. Ljudi, šta onda? Hoće Beli Preletačević da vodi državu? Ne biva. Neće ništa. Znam da su svi umorni od političara i od politike, ali nisu problemni stranke. Kažem, problem je sistem. Hajde da menjamo politički sistem. Evo je moja poruka, ali nije moja poruka vesela. Nije moja poruka populistička. Biće mukotrpno, dugo će trajati vađenje ove zemlje i situaciju koja se nalazi iz ovog ponora u kom se našla. Znači, neće preko noći, nek se naoružaju strpljenjem. Neko mi je rekao u gradu, da li imam samo jedan život? Ne, Vesna Rakić-Vodinović mi to u jednoj emisiji rekla. Da, ali to ja neću dočekati. Pa rekao, profesorka, imamo neku decu. Borimo se i za pokoljenja buduća. Ponavljam po treći put u ovoj emisiji. Nešto treba i ostaviti. Ali nema druge. Opet obrni okreni i da se borimo samo za nas. Neke stvari ne mogu, mislim, ja mislim da u životu ne može ništa preko noći. A kamoli da se jedna zemlja digne iz ponora? Izađite na izbore, glasajte. Ja sam ponekad izađao makar nacrtao nešto ružno na papiru. To je prosto građanski čin, građanski akt odgovornosti. Nemojte da dajete vašu sudbinu u tuđe ruke. Nema razloga za to. Kažem, šta smo radili time što ne izađemo? Ili što slegnemo ramenima? Ko je rezultat toga? Što kažem svojim kolegama na fakultetu, ako nećete da mi se pridružite u borbi, nemojte da kritikujete Nešu Stefanovića i da ima lažni doktorat i da tako, što je sve tačno. Ali ako vi niste u borbi, pa što ne bi bio Neša Stefanović? Kad mu već ostavljate prostor, isto važi i za glasanje. Ako ne glasate, ostavljate im prostor. Onda posle nema kukanja. Nema kukanja. Ko za nas za opoziciju? Nema kukanja kad nas ovi pokradio, ne znam šta. Nismo bili spremni i voljni da napravimo uslove i da se izborimo za njih. A moglo je to da bude. Ili da bojkotujemo, pa neko ono uživa sa svojih 100% poslanika, kao u Severnoj Koreji, odnosno odbornika, pa da vidimo kakav će biti legitimitet. Isto važi i za građane. Ko ne izlazi ili ko se ne aktivira, barem to minimalno u politici, kako bih vam rekao, iz moje perspektive, iz mog kodeksa, iz mog shvatanja života, gubi pravo da dalje kritikuje. Znate, u skaficu, u kafani, u kafiću, najlakše je kritikovati. Ali koliko je to produktivno, ja mislim da nije. Gospodine Ivanoviću, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Ja se nadam da ćemo se vidjeti još jednom pre četvrtog. Ja sa zadovoljstvom je sad. Pa, eto, predstavili ste program, rekli, ja mislim, važne stvari, pa kao i svima i vama želim sve najbolje na predstojećim izborima. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta ćemo pogledati najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naša Balkan televizija.